poslednjih 6-7 meseci radove na obilaznici mogu da zaista vide da stvari funkcionišu sjajno, da se radi vjerojatno najbolje u celoj Srbiji, da svaki put imamo neki novi most, neko novo tehničko dostignuće, neki novi kilometar asfalta, da ćemo zaista u roku koji smo obećali i Beograđanima i građanima Srbije, a to je polovina oktobra meseca, moći da otvorimo ovaj deo obilaznice koji će osloboditi Beograd teškog saobraćaja. Ono što je važno da mi za sada uspevamo da zaista funkcionišemo i sa plaćanjem, danas plaćamo 250 miliona dinara izvođačima. S druge strane, zaista bih iskoristio priliku da pohvalim sve kompanije koje rade ovde na ovom projektu. Od dana kad smo seli, posle nove godine dogovorili se, potpisali, sve funkcioniše kao sad i to je jedan dokaz da i mi u Srbiji, kad se zaista dogovorimo i kad obezbedimo sve preduslove, funkcionišemo kao najveće svetske firme. Smatram da je ovo obilaznica pravi način kako bi trebalo svi političari sada da rade. Mi imamo tehničku vladu, mi smo imali izbore, ali život u Srbiji ne može da stane. Znači mora da se nastavi dalje da se radi, čekajući novu vladu, čekajući novu gradsku vlast, ali da mi koji smo tu zaista odradimo svoj posao do kraja i da uđemo u nove projekte koji su neophodni i Beograđanima i građanima cele Srbije.